Dobro večer, dragi gledalci. Evo, danas smo imali jedan izuzetno zanimljiv, ne samo medijski, nego i politički događaj. Ponovo je uhapšen Darko Šarić i to je glavna vest u svim medijima. Napravljeno je, naravno, jedan veliki spektakl. Izađe Vulin, pošalje 200 policajaca, blokiralo Dedinje, uhapšen Darko Šarić, nema nedodirljivih. Ali iza cele te medijske pompe i halabuke ovaj događaj će imati velike političke posljedice. Ajde da prvo analiziramo. Znači, po čijem nalogu je uhapšen Darko Šarić? Eurojusta i Europola. Makar sad to konačno, eto, odmah priznaju, nije kao u nekim ranijim slučajevima da su predstavljali naša policija kao Jovanjica, kao Belivuk, pa ja jedini izlazim i uporno ponavljam, ljudi, mi nikog ovdje ne hapsimo, naši mogu da uhapse samo naše državljane kad hoće da ih reketiraju ili kad hoće neki moćnik ili nečije dete da otme posao nekog čoveka, pa ovaj neće da mu proda, pa te onda nabiju u pritvor, pa ti otvore finansijsku, poresku, iskažnjavaju te. Ako sve to preživiš, onda te ubiju. Da bi onda od tvojih naslednika jeftino kupe tu tvoju imovinu. Što je jedino što naši mogu. I to im je okupator dozvolio da bi oni pljačkali i punili svoje džepove. Sve ostalo što je ozbiljan kriminal, pa to hapse direktno stranci. Evo, to je danas potvrda, znači Eurojust i Europol u velikoj međunarodnoj akciji, u okviru nje je uhapšen Darko Šarić. Dela koja se Šariću sada stavljaju na teret su nastala za vreme dok je on bio u pritvoru. I sad to je jedan ozbiljan skandal i apsurd. Odmah to da izanaliziram, jer vidi mediji pišu, on je preko Sky aplikacije izdavao naloge, umešan je u 5 likvidacija, to mu se stavlja na teret. Sad, niko da stavi prst na čelo i kaže čekajte. On je znači u pritvoru. 7-8 godina koliko je proveo u pritvoru, sve vreme je na vlasti Aleksandar Vučić. Dok je bio u pritvoru, koristio je u pritvorskoj jedinici Sky aplikaciju. Prvo, u pritvoru je imao ometača za signal mobilne telefonije, a kamoli za internet. Da bi neko mogao da komunicira, pa to ne može znači bez odobrenja uprave. Sad, ima slučajeva. Službe te stave na mere, pa dozvole komunikaciju da bi mogle da isprate. Ali znate šta je ovdje problem veliki? U pritvorima su mali telefoni veličine upaljača. Znači, to možete vidjeti retko gde u prodavnicama, to se specijalno pravi onako što manji, s onim minijaturnim tastaturama, jedva možete da iskucate, da pozovete broj, isključivo služe znači za komunikaciju. Ne služe čak ni za slanje poruka, jer je toliko malo i toliki je mali ekran da poruke ništa ne znači. To je zato što prvo to možete da prošvercujete, drugo to možete da krijete u ćeliji. Jer to možete da zavučete u krevet, negde, u neku flašu. Znači, nije lako sakriti telefon u pritvorskoj jedinici. Problem je i kad punite, znači to je lakše i za punjenje, zato što je malo i minijaturno. Telefon koji ima Sky aplikaciju je klasičan Android, smart telefon, znači onaj sa velikim ekranom, evo veličine ove, znači jedna cigla, ajde tako da kažem. To ne možete da prošvercujete, to detektor za metal otkrije. Ne može ući u pritvorsku jedinicu, ne može vam niko to uneti. Komandiri, da od njih hoćete da kupite, pa oni će vam dati ovaj mali. To da vam da neko Android, veliki telefon, nema šanse. Znači, to je mogla samo uprava zatvora da dozvoli. Sad, postoje dve opcije, ili je to rađeno znači, za dobru lovu, bez znanja službi, što je opet teško poverovati, a postoji opcija, naravno, ali i to mi je vrlo teško da poverujem, da je služba rekla nema veze, dajte vi Šariću taj telefon, a da mi ispratimo njegovu komunikaciju. Sad, pošto mu je dat taj telefon, on može najnormalnije da priča sa svim ljudima koji hoće na otvorenu vezu, da se čuje sa ženom, da se čuje sa bratom, da tako vodi normalne razgovore, a bilo koji poslovni sastanak radi preko Sky aplikacije. Sad hoćete vi meni da kažete da u našim službama to ne zna niko, pošto oni Sky ne mogu da uhvate, ne mogu da ga lociraju, nego da su oni tako toliko retardirani i tolike budale, da ne znaju za takvu mogućnost i da su dozvolili da tako, eto, uđe Sky telefon. Ako je to tačno, onda oni bi svi trebali momentalno da fino spakuju se, izađu i kažu mi nismo za ovaj posao, mi smo stvarno ober idioti, idemo negde da čuvamo ovce i izvinite narode, bruka nas i sramota što smo primali platu, vratit ćemo sve plate koje smo do sad pripili kao radnici službi bezbednosti. Znači, naravno da to nije moguće. Znači, to ne može bez komandira, ne može bez upravnika zatvora, ne može bez ministarstva pravde, ne može bez službi. Jer pored ometanja signala,
Pa vi imate one uređaje i oni naročito noću idu i prolaze da vide, da hvataju da li se negde vidi signal mobilnog telefona. Pa se vrše racije u tim sobama. Ko priča na telefon? Kako je moguće za 8 godina da niko nije pronašao kod Darka Šarića telefon? Pa Marko Miljković uhapšen 2021. 2 puta do sad su mu pronalazili telefon u ćeliji. Kako je moguće da još nije kod Šarića, nijednom nije pronađen telefon? Znači, pa vidi se da je priča šuplja. I sad, šta njih žulja? Žulja ih što je opet Sky aplikacija koju su otključali stranci direktno. Nije to problem što imaju komunikaciju naših kriminalaca, nego što imaju komunikaciju sa političarima. To je strah sve ovde političare. Znači, što i njihova komunikacija preko Sky-a je otključena. Ja sam više puta govorio, da se ne ponavljam, pogledajte moje emisije iz prošle godine. Znači, to je Dejina aplikacija koju je Deja ubacila da bi mogla lakše da kontroliše i da ih sve pakuje na isto mesto. Kao imate drugu aplikaciju Anom, pa su popadali oni u Beču, znači Dexterova grupa. I to je onaj Turčin iz Australije ubacio, a to je opet bilo osveta našima, jer su ovde u Metropolu namestili onog milijardera kad je kupovao drogu, pa su ga isporučili Australiji. A sad za tog Dextera jako zanimljivo, sećate se, Europol kad je pitao naše nadležne službe, odnosno policiju, za Dextera, oni su rekli da je Dexter završio u ćevapima, da ga je ubio Velja Nevolja. A mjesec dana posle toga Dexter je uhapšen i stavljaju mu se na teret ozbiljna krivična dela i trgovina narkoticima i ubistva u Beču. I pošto poto naši pokušavaju da se on izruči Srbiji. Znači, toliko im je stalo da ga izvuku iz Austrije, da dođe ovde da mu se sudi. Austrijanci su do sad više zahteva odbijali, ne daju ga. Evo sad zadnje za ovo ubistvo u Obrenovcu ovog navijača Partizana Penčića, opet to hoće da prišiju Dexteru. Znači, ispostavlja se, Dexter nije mrtav, ne da ga nije ubio Velja Nevolja, nego radi u Beču za Velju Nevolju. I kad je provaljena bruka i sramota, očigledno je vrlo nezgodan svedok, žele kako da ubace nadležnost da se sama Austrija da ga isporuči Srbije. Jasno je, znači, ovde je ober kriminal na sva zvona ušao, ali da se vratimo mi na Eurojust i na to ko hapsi u Srbiji. Znači, ja ne znam da li da smijem ili da plačem. Znači, evo, imate narativ u Srbiji. I svi govore, Vučić je taj koji hapsi, Vučić je taj koji se pita, Vučić je taj koji je postavlja. Ljudi, evo, ponavljam, po ko zna koji put. Svi vi koji gledate ovu emisiju. U Srbiji se isto pitate šta će biti koliko je Aleksandar Vučić. Znači, svako od nas, i ja i vi, isto toliko možemo da utičemo na bilo koje ozbiljno pitanje u Srbiji. Znači, on je čovjek tu doveden, dobija spisak i samo radi po spisku. Znači, da, može da se pita da ukrade od nas, da nas unesreći, da otme nekome stan, ali isključivo, znači, srpskim državljanima i samo svojima. Koji je stranac u Srbiji? Ne da mu je oteto nešto, nego bre odgovarao kad prekrši zakon, kad učini krivično delo. Nijedan. A našima otimaju, satiru ih i upropaštavaju. Samo za to Aleksandar Vučić ima vlast. Za sve ostalo, apsolutno se ne pita, niti može da hapsi, niti može da postavlja, niti može da smenjuje. Što mora da bude jasno. Da se vratimo na taj Eurojust. Znači, ta organizacija, odnosno koja je danas naložila hapšenje Darka Šarića, kada smo mi pristupili Eurojustu? Pa sjećate se prve posete Grenela Srbiji i prvog sastanka sa Aleksandrom Vučićem. Posle tog sastanka Vučić je prvi put pomenuo da se obesio vetrogenerator. Pre toga to nije govorio. Znači, to je prvi put tada izgovorio i na tom sastanku je dogovoreno i potpisano je pristupanje Srbije Eurojustu. Odmah posle toga je usledila Jovanjica. I sećate se, znači, Miki Aleksić i mnogi drugi opozicionari do dan danas drže se tog narativa. Naša policija, Senta Milenković, oni su uhapsili, jel te, on slučajno išao autoputem i presreo Koluviju zbog brze vožnje, bio mu je sumnjiv i uhapsio ga i otišao u pretres Jovanjice. I otkrio najveću plantažu marihuane. Pa mislim, tu priču, drugi ostale, evo moja ćerka, njoj da pričate, ni ne zna šta je marihuana, ni ne zna šta je Jovanjica, pa da poveruje, neki čika je nešto pričao. Znači, svako sa 2 grama mozga, jasno mu je da je to nemoguće. I onda da se vratimo, znači, kako je krenula akcija Jovanjica, zamjenica višeg tužioca iz Sremske Mitrovice. Izdala nalog za pokretanje
postupka i čitava akcija je išla ispod radara. Nigde nije navedeno da je droga u pitanju, nego je u Jovanjica otvorena zbog ovih lažnih deklaracija organske hrane prilikom izvoza. I to je formalno bio početak operacije Jovanjica. Imate optužnicu Jovanjica 2, u kojoj jasno stoji, inače razdvojena optužnica, zato što su pripadnici službi u pitanju, čim imate državne organe, to je nadležna specijala, zato je razdvojen taj postupak. U optužnici Jovanjica 2, kada govore preko aplikacije, komuniciraju, imate pripadnike BIA, policije i voje i Koluvija, čiji su dronovi koji nadleću Jovanjicu. MUP kaže nisu njihovi, vojska kaže nisu njihovi, BIA kaže nisu njihovi. Pa jasno je da su i stranci sve vreme radili i da su prikupljali te dokaze. Posle toga, naravno, evo, na svu sreću danas niko već ne krije i ne spori da je to Eurojust u pitanju, ali kako oni serviraju jedni drugima. Znači, evo danas vidim Boris Tadić se povampirio i kaže mi smo hapsili Šarića. Vučić izađe, kaže mi smo hapsili Šarića. Dajte ljudi, molim vas. Prvo, Boris Tadić, što ne izađe i ne kaže da je Darko Šarić, dok je on bio predsjednik Srbije, kupio pola Srbije. Znači, u vreme vlasti Demokratske stranke i Borisa Tadića, Darko Šarić u privatizaciji kupio pola Srbije. Pa ko je to njemu omogućio? Nisam mu ja omogućio, nije niko od vas mu omogućio. Omogućila mu je tadašnja vlast. Nikad ne bi oni hapsili Darka Šarića da to DEA nije tražila. To je jasno. Neka kaže Darko Šarić, Miki Rakić nije živ, jer su ljudi iz DEA sedeli i nadzirali celu operaciju. Kad je krenula akcija Balkanski ratnik? Krajem 2010. početkom 2011. Znači, čitav period Darko je radio dok je Boris Tadić bio na vlasti. Skoro do kraja njegove vlasti, nesmetano kupovo, trgovo, prao novac, pokupovo pola Srbije i sad Boris Tadić govori nešto oko hapšenja Šarića. Kada ima 2 grama mozga, a znam da obraza nema, pa ne bi se budala trtio. Ne bi mu palo na pamet, zavukao bi se u mišju rupu, ne bi ništa govorio. Jer, nesporno, znači, Darko Šarić je radio ljudi za DEA. Imao je legitimaciju DEA. Ja sam o tome više puta govorio. Drugo, u svakoj državi trgovina narkoticima je državni posao. I nadležna služba svaka ima svoje kriminalce preko kojih radi to. I podeljene su na globalnom nivou kvote koliko svaka služba, koliko svaka država može da radi. Sad, problem je nastao kada je Darko Šarić toliko oskočio da je nekoliko puta radio više od dozvoljene kvote. Sad, zamislite tu situaciju. Znači, kao što postoji u Srbiji, u Crnoj Gori, u Hrvatskoj, u Bugarskoj, postoje, znači, kriminalne organizacije, njihove službe koji kontrolišu i koji rade narkotike. Tako imate i u Španiji. Njihova služba i više kriminalnih grupa koje radi. Imate i u Francuskoj, imate i u Nemačkoj, imate i u Engleskoj, imate i u Australiji, imate i u Americi. U svakoj državi na svetu to tako funkcioniše. I sad, hoćete da mislite da je to realno i logično. Znači, sad su došli neki Srbi i neki Crnogorci i počistili konkurenciju u Francuskoj, u Nemačkoj, u Španiji. Nema veze, vi tu postojite i vaše službe, ali evo mi sad donosimo robu, imamo robu i svi od nas kupujete. Pa naravno da to ne može bez posljedica da prođe. Naravno da je to rat. 5.000 milijardi godišnje se obrne na trgovini narkoticima. To je ogroman novac. To je lanac koji kupite od $1.500 po nabavnoj ceni od proizvođača u Latinskoj Americi do 165.000 u Australiji kada prodajete kilogram kokaina. To je ogromna cifra i svi u tom lancu moraju da budu namireni i zadovoljeni. Čim neko ispadne, automatski je rat. To je nastao problem kad su naši probili kvotu, pa još su krenuli da peru pare sami. To se ne radi, znači zna se na globalnom nivou ko to pere. I na kraju kap koja je prepunila čašu je kada su pripadnici grupe Darka Šarića, ne on lično, u Dubrovniku ubili agenta DEA. Mislili su da je u pitanju kriminalac koji pripada kontrabandi, koji ih je nadzirao i ubili su ga i posle toga je odlučeno da se hapsi Darko Šarić. Inače, Darko je, znači, kažem, imao legitimaciju DEA i problem je nastao, znači, u ratu između službi, jer su DEA i CIA sukobljene i suprotstavljene službe. I na kraju, posle ubistva, onda je ideja morala da ga pusti niz vodu i da prihvati pokretanje akcije. Pa je Miki Rakić uspeo da zamoli
da godinu dana se odloži ta operacija da bi se očistili snimci prisluškivanih razgovora. Jer kao i Belivuk, Šarić je na merama sve vreme dok je radio. I onda kad su znali da kreće operacija, da prođe godinu dana, da se unište svi stariji razgovori od godinu dana, jer godinu dana se čuvaju prisluškivani razgovori i da političari se izvuku. I dat je bio nalog da niko ne komunicira više sa Šarićem i njegovim ljudima. Tako i on znao da je gotovo i da mu sledi hapšenje. I šta su radili? Je li Šarić pobegao? I svi glavno optuženi? Jesu. Niko nije uhapšen u Tadićevo vreme. Od tih na vrhu kriminalne organizacije. Jer su skinuli preko 700 svojih imena. Direktore banaka, direktore javnih preduzeća, političare, tajkune njima bliski. 700 imena su popeglali, isklonili i sakrili iz optužnica. Najviše im je bio problem Mile Jerković. Jer najviše su političari njega komunicirali kao kanal komunikacije, pa su mu dali svojstvo svedoka. I onda kad ga proglasite svedokom, njegovi se razgovori uništavaju. Trudili su se da sakriju dokaze. Imali su i sastanak u Mošinoj vili gde su peglali kako će da se završi ceo slučaj Šarića. Ja sam o tome isto govorio. Ceo sastanak snimljen audio i video. Na njemu i Bojan Pajtić, i Boris Tadić, i Miki Rakić, i Ivica Dačić, i Vuk Jeremić, i Miljko Radisavljević i Zagorka Dolovac. Znači, sve ispeglali i napravili optužnicu potpuno šuplju. Znači, izbacili dokaze, selektivnu, Darko Šarić sam sa sobom pravo pare. Znači, u startu da ne možete da dovedete do kraja sudski postupak osuđujućom presudom. I niko nije uhapšen i tako sačeka Aleksandra Vučića. Kao što je i on radio, znači, Šarić u vreme Borisa Tadića i sve to normalno pokupovao po Srbiji, normalno je bez problema radio, on se predaje Aleksandru Vučiću. 2014. znači, direktno pred izbore, Aleksandar Vučić, ne lično, nego preko svojih poverljivih ljudi je bio uključen u pregovore i vodio pregovore oko predaje Darka Šarića. I to je samo Vučić znao i najuži krug njegovih ljudi. Pa je procenjeno da ne treba, da će on svakako dobiti izbore i predao se odmah posle izbora. I dovoljno vam je da gledate samo konferenciju gde je Vučić saopštio da je se Darko Šarić predao i gledate lice Ivice Dačića i lice Aleksandra Vučića. Znači, Dačić crvenu licu gleda u Vučića, izgubio se. Ne veruje. Kakve grimase ima. Mislio je gotovo, uhapsit ću ga. Ne zna ni kako je se predao, ni pod kojim uslovima se predao Šarić. A Vučić se onako kezi i smeje. Kao, pravi se mangup. I da li su tad u okviru tih uslova predaju dogovorili da on koristi te Sky telefone u pritvoru? Znači, on je bio dogovorio i ispeglo. Znači, osuđen će biti samo za utaju poreza, pokriće se pritvor. Pritvor treba traje mnogo kraće. A i ta utaja poreza bi pala na Ustavnom sudu jer je zastarela. Znači, oni su sve dogovorili. Možete u Srbiji da kupite koga hoćete, i sudiju, i tužioca, i policajce, i političara, i da sve ispeglate. Ali džaba, ja sam to i rekao i nedavno na KTV televiziji i u mojim drugim nastupima i na ovome kanalu. Džabe što ste ovde sve ispeglali. Uvek mogu da vam otvore postupak. I da, Darko Šarić će se izvući za trgovinu narkoticima i pranje para. To bi išlo brže i lakše da nije upravo bilo pritisaka stranaca. Ali oni uvek mogu da mu otvore nova dela i nove postupke. I evo, danas je uhapšen za nova dela i nove postupke. Znači, desilo se ono što sam najavio. E sad, Vučić je jednu stvar ubacio i iskoristio što on može da uradi. Znači, on dobije unapred da kreće akcija, zna i može da se pripremi. I on može tu da ubaci neko lice koje je apsolutno nebitno za tog postupka istrage, ali naše tužilaštvo može tako eto da proširi i da nekoga uhapsi i da ubaci. I danas je uhapšen između ostalog advokat Darka Šarića, Dejan Lazarević. Ali on je istovremeno i advokat Veljka Belivuka i on je zbog toga uhapšen. To je ono što žulja i što je problem. I zato je Lazarević hapšen. Naime, samo gledajte šta pišu mediji. Oni, ja mislim, više ne mogu da se presaberu koje gluposti pišu. Znači, Šarić je uhapšen jer je komunicirao preko Sky aplikacije, a Lazarević je uhapšen zato što je prenosio poruke Darka Šarića. Čekajte. Ajmo ovako. Zdrava logika, samo stavimo prst na čelo i zapitamo se. Ako Šarić ima telefon, komunicira, ima Sky
aplikaciju i komunicira. Šta će mu Dejan Lazarević da mu prenosi poruke? Znači, on ili nema telefon i nije prenosio nikakve poruke, ili Lazarević ništa ne prenosi. I to je jasno. Znači, njemu je Vučić i pretio ranije i nazivao ga je konsilijereom i šefom mafije, koordinatorom mafije i svašta nešto. A zašto je Vučić imao pik na Lazarevića? Pa šta je nedavno i KRIK javno saopštio? Da je upravo od advokata Lazarevića dobijao informacije iz postupka o Veljku Belivuku. Što je tačno, nesporno je da novinari trebaju da se sreću, imaju pravo i mogućnost da se sreću sa advokatima. I da od njih dobiju informacije, kao što dobiju informacije od političara i od policajaca i od, tužilaštva i od drugih državnih organa. Ali su oni potvrdili, odnosno namestili su ga i ranije, Dejana Lazarevića. Da je on taj koji je bio kanal komunikacije preko kojeg su mediji dobijali informacije. Ali znate šta je tu problem? Pa zašto nisu objavili informacije? Mi do dana današnjeg nemamo iskaz Marka Miljkovića dat tužilaštvu za organizovani kriminal iz jula meseca 2021. godine. Znači, sada je kraj aprila 2022. godine. Kako je moguće da neće da objave taj zapisnik, a imaju ga? Jer je Newsmax Adria objavila 4 reda. I to fotografisala zapisnik i 4 reda onako, ostalo su brulovali, objavili iz iskaza Marka Miljkovića. Evo ja sad pitam te novinarske veličine, i Slobu Georgijeva i Jelenu Bućinu sa Newsmaxa. Pitam i N1 i Novu S. Pitam Dojčinovića i KRIK. Pa što ne objavite iskaz Marka Miljkovića? Što ne objavite sve iskaze iz postupka koji su dali Belivuk i Miljković? Pa vi ste krili informaciju da su oni rekli audio i video snimcima ćemo rešiti slučajeve Cvijan, Ivanović i rušenje u Savamali. Samo ste rekli da se nude za svedoke saradnike da mogu da reše taj slučaj. Niste pominjali snimke. Znači, sve vreme te snimke koristite za ucenu i trgovinu. I Vučić zna šta imaju protiv njega, čime raspolažu i ko su lica koja služe za prenošenje informacija. I zato je odlučio da skloni Lazarevića. On više neće moći da učestvuje u postupku, neće moći da se bavi advokaturom zato što je ovde osumnjičen i optužen, verovatno može da bude. Ali za sad samo osumnjičen, vodi se znači postupak, sklonit će ga iz postupka Belivuk Miljković i pokušat će da ubaci nekog svog advokata da sve to iskontroliše. Uostalom, setite se da su i Belivuk i Miljković govorili da su se plašili, da su imali informaciju da će Andrej Vučić da ubije advokata Dejana Lazarevića, pa su kasnije ipak rekli ne, gledat će da ga izbace iz postupka i da nekog svoga nametnu i da su se i za to spremili. Tu imamo i evo, javno prvu konkretnu i opipljivu reakciju, odnosno, ajde kažem, posledicu sastanka Đilasa i Vučića. Znači, sada je jasno da su oni medijski sve zatvorili i da informacije, znači snimci koje bi Belivuk i Miljković objavili u srpskim medijima, znači ovde u Srbiji, ne mogu da prođu. Jer su oni potpuno sve zatvorili. Znači, nijedan medij to ne bi objavio i oni su iskontrolisali celu situaciju i celu sliku. Što je ostalom, ja ponavljam, oni su zajedno u kriminalu, zajedno su ucenjeni, zajedno je frka i Vučić radi sve što rade žuti. Kao znači ovde u slučaju Šarić, gde jedni i drugi blefiraju i fingiraju, pa i u svim ostalim hapšenjima je tako. Setite se najveće zaplene sintetičke droge u vreme, znači, Borisa Tadića, odnosno u vreme vlasti žutih. 2003. godine Zarubica, pa za istu drogu 2011. opet isti čovjek Zarubica. Pazite, nonsens. Znači, Zarubica hapšen 2003. za supstancu koju kupuje 2002. od koje može da napravi sintetičke droge vredne 500 miliona evra na tržištu. Osuđen. Roba oduzeta, sudski naloženo da se uništi. Nije uništena. Stoji u Zarubićinoj fabrici u Pazovi, Zarubica izlazi ko slobodnjak iz zatvora i ponovo pokušava da proizvodi drogu. I ponovo 2011. uhapšen za istu drogu i ponovo osuđen za istu drogu. Samo što nije vlast tada Demokratske stranke hapsila Zarubicu. Ne, nego ga je hapsila DEA. Zato što je radio nešto što nije smeo da radi, za što nema dozvolu. Zarubica čovjek naše službe bezbednosti i Jovice Stanišića čovjek.
Imao je njegovu zaštitu, pripadnici, ja sam govorio u emisiji o tome na ovom kanalu, pripadnici DB-a su ga obezbeđivali. Čak neki od njih su u postupku za ubistvo Ćuruvije. Pazite, znači, apsurda. Ista roba, isti čovjek 2 puta osuđen. Ali da stvar bude luđa, pre par meseci, decembar, januar, još 3 lica su uhapšena u Žabarima. Za istu tu robu. Uhapsila ih je vlast Aleksandra Vučića, a nije, opet DEA. Znači, DEA drži tu robu pod nadzorom. DEA ne dozvoljava da se nešto radi. I čim su izmestili sad i pokušali ponovo da rade, stigo je nalog za hapšenje. I ponovo neće da unište te 23 tone supstance. Neće je uništiti, zato što vredi 500 miliona, ali ovi neće da daju Amerikanci da neko pravi drogu od toga. Zato što kvari kombinaciju nema dozvolu za to. Nema, znači, dozvolu. I imate, znači, apsurd. 2003. 2011. i sada 2022. 3 puta osuđujuću presudu za istu robu. Sad zamislite jednu situaciju. Znači, ne znam, drogu. Evo, prodaje bilo ko od vas. Evo, ja uzmem da prodajem. Prodajem, uhapse me, oduzmu mi 20 kg droge. Stavljeno u sudski depozit. Dođe posle mene drugi čovjek. Istu tu robu uzme, prodaje, uhapse ga, oduzmu mu i stave u sudski depozit i on kao ja osuđen. I sad dođe treći čovjek, uzme tu robu i prodaje. Čekajte. Ko je njemu dao drogu iz sudskog depozita? Ljudi, ko to može? Imate sudsku odluku da se droga uništi. Nepostupanje po pravosnažnoj sudskoj odluci je krivično delo. Zašto to nije uništeno? Znači, to je jasno da država pokušava da radi taj posao, ali neko ne da, odnosno neko moćni, to su stranci. Ne rade to oni zato što kao hoće ovde dočiste kriminal, ne. Nego zato što to ugrožava njihove poslove i njihove interese. Drugo, sad pominju se i hapšenja da se očekuju. Uhapšena su 2 policajca, pa se pominje hapšenje u pravosuđu. Pa prošle godine je bio u medijima spisak. 120 lica iz policije i pravosuđa koji rade sa kriminalcima. Znači, znate od kad se o tome priča? A znate kako to zna Europol i Eurojust? Pa Boris Tadić kao predsjednik Srbije je potpisao dozvolu Europolu da može legalno da prisluškuje svakog sudiju i svakog tužioca u Srbiji. To je jasno da mi nemamo državu. Znači oni legalno prisluškuju svakog sudiju i tužioca. Znaju sve njihove švaleracije, kurvarluke, koliko šmrču, koliko se ostale droge koriste, gde su šta ukrali, ko im je davo mito, sa kojim su advokatima u kombinaciji, koliko se idu na letovanja, koliko na zimovanja, koliko troše garderobe, koliko provoda. Svu prljavštinu o njima znaju, kao što znaju i naše službe. Znači zna direktno i Europol i to na zakonit način, zato što je to Boris Tadić potpisao. I oni potpuno i drže sve u šaci. I kad bude bilo hapšenja i čišćenja, pa neće oni sve da počiste ovdje. Znači počiste jednu struju samo. One koje oni kontrolišu neće dirati. Znači, njihove će sačuvati, bez obzira što se i drogiraju, i što su kriminalu, i što su korumpirani. Samo će počistiti one koji nisu pod njihovom kontrolom. I dovešće druge koji će isto to da rade, samo će biti pod kontrolom. Znači, nama neće niko pomoći, tuđa ruka svrab ne češe, ljudi. Shvatite okupacije se ne oslobađate na izborima. Znači, potpuno drugačije. Mi imamo jedan zatvoren sistem gde smo mi okupirani, ovi naši su do grla u kriminalu i upropaštavaju na sve. I mi ako se ne trgnemo, crno nam se piše. Ne da će nas prodati, prodaće nam, neće trepnuti. Već su nas prodali. Na kilo su nas prodali nas i našu decu. Imate danas zanimljivu situaciju, ovo pompezno hapšenje. 200 policajaca drže ceo Lisički potok u blokadi, ulica, ne može niko da uđe. Hapse Darka Šarića. Pazite, čovjek je na nanogici. Dostupan 24 časa, pod nadzorom. U kući, ne može da napušta kuću. Zašto šaljete SAJ? Opet SAJ, vrlo zanimljivo. Znači, kao i kod nevolji, u mnogim drugim slučajevima, SAJ ne može bez odobrenja Lenglija da se angažuje. Spasoje Vulović direktno traži dozvolu Lenglija za svaku operaciju i svaku akciju. I teatralno privodite, Darka Šarića, 2 telohranitelja, advokate i ostalo. To ste mogli da uradite sa pozornikom. Znači, dođe patrola iz SUP-a Savski Venac,
dobar dan, pođite sa nama, bez problema ga dovede. Dođe krim tehnika s 2 svedoka, izvrši uviđaj, uzme te računare ako im trebaju, mislim, zašto će im računari kad su dela izvršena dok je bio u pritvoru. Imate banalnu situaciju, kaže ovo je Mercedes oduze Darka Šarića. Pa nije on tim Mercedesom išao, ne znam, u Ekvador i ubio onog Ciglu, što Hrvati su hapsili onog čoveka u Zagrebu, što mu se stavlja na teret. Sigurno. Mislim, potpuno suludo. On je bio u pritvoru kad se to desilo. Znači, jedan teatralni cirkus koji je urađen kao predstava. Ali tu je kvaka. Sad, kvaka, šta je najzanimljivije kod ovog slučaja? Znači, Vučić misli da je sve izdogovarao i iskontrolisao. Dogovorio je, zatvorio je KRIK odavno, zatvorio je N1, Newsmax. Jasno je da su oni još prošle godine prodali, sa njim trgovali, zadovoljili se. Sad sa Đilasom pokušavaju obojica da se spasu. Znači, čitava ta garnitura, 2 lica istog novčića, odnosno lice i naličje istog novčića, znaju da su u frci i problemu i sad gledaju kako da se spasu. I zatvoreno je sve, jel tako, na nivou medija, na nivou javnosti u Srbiji, na nivou svih političkih stranaka. Znači, svi oni koji su prodavali Vučića, Đilasu i Đilas, one sve afere što iznosio i Marinika i Miki Aleksić, sad je to Đilas predao Vučiću, sad će Vučić da se osveti tim ljudima. Svi oni koji su Đilasa cinkarili Vučiću, pa sad je Vučić to predao Đilasu, sad će Đilas svojima da se osveti. Znači, jasno je kako oni trguju informacijama. I ja moram sad da iskoristim, znači, mene stalno svi napadaju i pitaju, čačkaju, odakle informacija. Pa čekajte, ja treba sad ko Vučić Đilas da prodajem izvore, pa da prodajem izvore ko KRIK, ko Newsmax i N1, pa da upropašćavam ljude. Pa mislim, da li ste vi ljudi normalni? Pa Julian Assange nije prodavao svoje izvore. Julian Assange nije dobio od UDBE podatke. Kako su prošli ljudi koji su mu dostavljali najvažnije podatke koje nose oznaka državna tajna? Pa svi su pobijeni. Znači, ja ne trgujem, ni informacijama, niti trgujem ljudima koji mi dostavljaju te informacije. Niti želim da dovedem u situaciju da moj izvor informacija neko sutra ubije. Mislim, to sigurno neću da radim i ne pada mi na pamet. I znam da svako ko postavlja to pitanje isključivo radi ili za Vučića, ili za Đilasa, ili za službu. Jer sve njih zanima samo da otkriju izvore da bi mogli da se obračunavaju sa izvorima. To je jasno kao dan. I to je vrlo opasna situacija. To je zločin zbog koga oni svi moraju da odgovaraju. Znači, svi ti novinari, svi ti političari koji su prodavali ljude koji im se obrate i ukaže im na kriminal. A ovdje je jasno, znači, da su svi prodavali svoje izvore, da se sve to služi za trgovinu i za međusobno taljenje. Saman kad su mislili da su sve zatvorili, desi im se hapšenje Šarića. I onako uljuljkani su, misle, dobro, imamo situaciju pod kontrolom. Evo, Šarić sad, on je izdavao naloge iz zatvora, ubili su Kožara, ubili su Hadžića, Velja Nevolja je to organizovao, za Šarića. Znači, ceo slučaj pokriven. Imamo i Hrvatina koji je govorio da je Lazarević bio prisutan u kući Darka Šarića, na Dedinju u Omladinskoj i davao novac Hrvatinu, Miljkoviću i Belivuku. Odnosno, Miljković i Belivuk su platili Hrvatina za ubistvo Radojevića. Učešće u ubistvu Radojevića. Znači, sve se to uklapa i Vučić je onako zadovoljan, jer mu je bio klimav slučaj, nema ništa, nema tela kod Velje, nema pouzdane svedoke, Hrvatin laže. Ja sam išao i snimio tu kuću, kuća je zapečaćena, jasno je da nije moguće da se koristi, to je kuća koju je oduzelo Ministarstvo pravde, odnosno Uprava za oduzimanje imovinske koristi stečene kriminalom. Znači, nema struje, zaraslo u korov, šiblji i šut. I to je ozbiljno uzdrmalo iskaz Hrvatina, ali to je ozbiljna kvaka gde će im se cela ta njihova konstrukcija, što su Vučić i Đilas mislili da zatvore sve, srušiti. Darko Šarić sad je uhapšen, je li tako? Darko Šarić je šef Zviceru i Velji Nevolji. Znači, Velja Nevolja ima 2 šefa, ima Zvicera i iznad njega Darka Šarića. Što je logično. Kad je Darko Šarić bio na slobodi i radio, i škaljarski i kavački klan su bili u stvari jedna ista ekipa njegovih radnika. Tek kad je Darko Šarić uhapšen, odnosno kad je stavljen na poternicu, nastaje prvo njihov jedinstveni klan, pa se onda oni dele na 2 frakcije. I imamo, ako se sećate nedavno i medijske natpise, gase se škaljarski i kavački klan, pravi se neka nova ekipa. Sad će da razamlačuju sa nekim novim, ili tako nazivima.
To je samo medijska pokrivalica imena tih klanova i ostalo. Ako je Velja Nevolja samo njihov radnik, a ja sam davno rekao, to je tek jedan pipak jedne ogromne hobotnice, onda nije organizator kriminalne grupe. Direktno nije učestvovao ni jednoj likvidaciji. Pa onda on može da dobije svojstvo svedoka saradnika. I je li Vučić blokirao postupak protiv Velje Nevolje? Jeste. Jer uspeo da odloži da prođu izbori. Jer drži sve pod kontrolom. Jesu oni u tom postupku, Miljković i on, okrivljeni? Jesu. Znači, okrivljeni može i da laže kada govori. Ali sad kad je uhapšen Šarić i kad se otvara postupak Šariću, oni više nisu organizatori i šefovi kriminalne grupe. Znači, tu mogu da dobiju svojstvo svedoka saradnika. Onda njihov iskaz kao svedoka saradnika, evo ne mora Velja, neka dobije Marko Miljković. Ima mnogo veću težinu. Onda sve ono što Newsmax i ostali nisu hteli da nam objave, sad to fino ponove u postupku protiv Darka Šarića. I gotov je Vučić. Pada sve, jer pazite, ubistvo Kožara i Hadžića, znači sve to je sad Šarić naručio, sve su to drugi, samo je Aleksandar Vučić fin, čist, to nikog nije ubio, jel tako? Pa čekajte, jel taj Kožar i taj Hadžić su hteli da ubiju Darka Šarića? Pa nisu. Hteli su da ubiju Aleksandra Vučića i Andreja Vučića. Jesu oni ostavili oružje u Jajincima? Jesu. Jer to pričao Vučić? Jeste. Jer to zvanično u istrazi MUP-a tako kvalifikovano? Jeste. Jel Čaba Der poslao pismo iz zatvora? Jel rekao da je hteo da ubije, da mu je Alan Kožar tražio da ubije Vučića? Jeste. Jel sam Vučić rekao da je Čaba Der bio unajmljen da ga ubije? Jeste. Jel sam rekao bravo za Čabu Dera, sad je napisao istinu u tom pismu? Jeste. Pa ko je onda ubio i imao interes da ubije Kožara i Hadžića? Čekaj bre Vučiću, pa ovo je ozbiljna bolest i šizofrenija. Prošle godine si terao Darka Šarića na poligraf. Znači da je tebe, da mu postaviš pitanje da li učestvovao u atentatu, u planiranju atentata na tebe. To je onda kad si optuživao Kokezu, kad si Kokezu terao na poligraf da ide Velja, Mare, znači da su oni zajedno svi hteli tebe da ubiju. A sada hapsi Europol Darka Šarića, znači da je ubio Kožara i Hadžića, koji su planirali tebe da ubiju. Pa šta to znači? Da ih je ubio zato što nisu uspeli tebe da ubiju. Mislim, potpuno suludo. Pa što onda tvoja policija nije uhapsila Kožara i Hadžića kad su postavljali oružje u Jajincima, kad su naručivali ubistvo tvoje kod Čaba Dera? Mislim, ovo samo šizofreni mozak Aleksandra Vučića može da smisli. Mislim, potpuno jedno ludilo. Ljudi, setite se, znači Darko Šarić je izvođen iz suda prošlog leta da ide na poligraf i pitanje je bilo, znači, da li je učestvovao u planiranju atentata na Aleksandra Vučića. Pa setite se kad je on govorio da se čudi kako njegov kum Kokeza nije hteo da da odgovor na to pitanje. I sad imamo ovu situaciju. To samo šizofreni mozak Aleksandra Vučića može da smisli. Znači više on ne zna gde je u paranoji i kud udara. A ima vrlo zanimljiva situacija. Znači Kavalerski i Kavački klan su radili za Šarića. Jel' tako? Šarić je otišao u zatvor. Velja Nevolja nije radio tad za Šarića. On sam kaže u svom iskazu. Kad je nastao SNS, znači on se učlanio SNS i njega je Vučić i SNS formirao i Vučić mu je šef. I on je radio za Vučića. A Darko Šarić sa kim je dogovarao predaju? Pa sa Vučićem. Znači kad je otišao u zatvor ili prepustio svoje poslove Vučiću, ko je onda šef kriminalne organizacije? Nije ni Šarić, nego Aleksandar Vučić. Tu dolazimo do pravog šefa kriminala u Srbiji. I kad se otvori postupak protiv Šarića i kad dođe Miljković ili Belivuk i sve ono ponovi. Znači neka Miljković dovoljno je da ponovi jer sam išao tipovo kuće za Vulina. Samo ono što su objavili. Jer Vulin birao kuće gde ćemo se sastajati. Jer su oni Željko Mitrović tražili da podvedemo Tijanu iPhone, oni Belivuk, znači Aleksandru Stepanoviću. Samo to dovoljno da ponovi. I imate potpuno drugačiju situaciju. Džabe, znači sve to što ste ispregovarali, izdogovarali, zatvorili postupak protiv Belivuka i Miljkovića. Sad će oni da se pojave regulare kao svedoci. Sad mi tu postaje i jasno kako je moguće da se podvuku onakve greške u postupku protiv Belivuka. Jer Saša Ivanić je tužilac koji je tu odavno.
Znači, nije izabrano vreme SS-a, on je vezan za Roćka Milović. I radio je slučaj Šarić. Kako je moguće da on ne zna da su oduzeli mu kuću u Omladinskoj ulici i da u kući nije moguće bilo da se desi takav sastanak za isplatu o kom je pričao Hrvatin. Znači, nema šanse da je on mogao da napravi takav propust i da mu to promakne. Vuk Cvijić, koji je objavio taj iskaz Hrvatina iz policije u Ninu, je također novinar policijski Roćka Milović. Bio tad u Blicu, kasnije prešao u Nin. Što on dobije samo šta policijski zapisnik, samo malo prepravi novinarski i to objavljuje. Znači, radi direktno za njih. Kako je moguće da on pusti takav tekst i da ne kaže čekajte šta priča ovaj Hrvatin? To su u stvari sitne navlakuše, znači očigledno da se i Vučić opusti. Jer sad tek dobija se bukvalno naguravanje. Da, Šarić imamo ga, da, imamo Belivuka i kad izađu i kad propričaju, to je onda beton. Jer samo tako mi je logički moguće objasniti one greške. Ono što ja očekujem posle ove emisije, znači kao reakciju na ovu emisiju, da će Vučić pokušati da ubije ili će ubiti ili Belivuka ili Miljkovića u pritvoru. Znači to zaista me ne bi uopšte iznenadilo da se tako nešto desi u bliskoj budućnosti. Mislim, tu tek treba da se raspetlja masa stvari. Sjetite se još i Frica i Jelove Gore. Znači, sastanka i Vesna Lončar i Zlatibora Lončara i Lončarevo kuma koji radi u BIA, koji je doveo Frica na sastanak sa Milovićem, pa gde je nestalo 8 miliona, ako se ne varam, evra, Fricovih, pa Šarić je pričao o generalu Papaji, misleći na Milovića, da je uzeo novac, pa je prošao poligraf Šarić, pošao je poligraf Milović. Koji je ljudi uzeo pare? Pa je taj isti kum Zlatibora Lončara upucan i odbio da sarađuje sa policijom. Mislim, ima tu mnogo stvari koje treba da se otpetlja i raspetlja. Pa mislim da dođemo i do Miškovića i kako je podignut Belvil sa novcem Darka Šarića. I kako je presretao Darko Šarić Miškovića na aerodromu da vrati dug Canetu Subotiću. Mislim, ovo će biti izuzetno zanimljiv postupak, ali nećemo mi dobiti raspetljavanje cele hidre. Neće niko doći uhapsiti Vučića ako nema zamenu. Ako njihov čovjek ne dolazi na to mesto. Znači, ako nije sve pod kontrolom, znači ništa se za nas ne menja. Mi kao narod moramo da vidimo šta hoćemo. Tuđa ruka svrab ne češe. Znači, mi moramo da se obračunamo sa svima njima. I kao što su oni nas zamlaćivali sve ovo vreme, Vučić, Đilas, tobože opozicija, napadali se i sad kad im je zagustilo, kad nemaju izbora ni jedan ni drugi, kad su ucenjeni, pokušavaju da vrdaju, nećemo mi bi nove izbore, nećemo vlast. Aha, nećete, vidite kako ih sabiju ćošak. S ovim hapšenjem Šarića, to za njih dvojicu nikako nije dobro. Pa se oni onda grupišu, pa tobože prave ono što su Vučić pravi od Đilasa, sad oni da prave od Jeremića i Ponoša. Kakav Jeremić, kakav Ponoš, pa svi to znaju, ljudi. Svi ovo znali. Znači da su Vučić i Đilas na vezi, pa to zna i Vuk Jeremić. Zato je Đilas broj 1 jer je prva ruka sa Vučićem. Zato je Jeremić morao da ćuti i sluša. To zna i Zdravko Ponoš, svi to znaju. Svi su oni, znači, na istom tom linku, u istim gazdi imaju u iste poslove supetljali. To zna bre i Boško Obradović, koji se sad išuđava kako Đilas ide u moje ime da pregovara. Pa on je to znao pre nego što je ušao u Savez za Srbiju. Znao je da imaju zajedničku firmu, znao je da imaju zajedničke poslove. Pa mu to nije smetalo da ide u Savez za Srbiju. Dajte, molim vas, da nas ne prave budalama. Što je jasno. Oni imaju i bivša demokratska stranka, i Đilas, i Tadić, i Jeremić, i Aleksandar Vučić, krucijalni jedan problem. Taj problem se zove Neša Roming i Sava Terzić. Znači, Nenad Kovač i Sava Terzić su tu. Znači, ljudi se sa svima povezani. Ljudi se pitaju, Vučić i Đilas se sreli, jao, strašno. Pa oni su bre i ranije se sretali. Samo nisu morali javno. A u svakodnevnoj su vezi. Svaki dan Neša Roming sa Vučićem, svaki dan Neša Roming sa Đilasom. Pa šta se onda čudite? Ali znate šta je tu zanimljivo? Neša Roming i Sava Terzić i sa Šapićem. Pa su u Bus Plusu. Pa Neša Roming i Sava Terzić i sa Darkom Šarićem. Sam ja puštao telefonske razgovore između Zorana Ćopića, glavnog perača para narkokartela Darka Šarića, koji je osuđen i u Srbiji i u Bosni i Hercegovini, i Nenada Kovača i Save Terzića. Jesam. Tih razgovora nema u postupku protiv Darka Šarića. Nema ih ni u postupku protiv Zorana Ćopića.
Znači, to su izuzeti. Pa ima ih i u Mošinoj vili. Upravo sastanak celog državnog vrha tadašnjeg Demokratska stranka SPS. Kako da reše ceo slučaj Sarić? Pa glavna muka im je Nenad Kovač i Sava Terzić. Da oni ne padnu. Ni Vlada Lučić i Telekom. Znači, sa Telekomom opet Nenad Kovač. Pa Nenad Kovač radi sa Bitcoinom. Nema rudarenja Bitcoina bez njegove opreme. Pa je li povezani sa hakerima iz Niša koje traži Amerika? Pa mini hidroelektrane. Pa energetski sistem. Pa sa Nikolom Petrovićem. Dvostrukim kumom Aleksandra Vučića Nenad Kovač ima zajedničku firmu. Nikola je prvo bio direktor u firmi Neše Rominga, pa kad je SNS došao na vlast postaje partner. Znači i tu su zajedno. Pa sa Zvonko Veselinovićem, opet sa hakerima iz Niša. Nenad Kovač, Neša Roming. Znači aplikacije Anom i Sky, opet Neša Roming. Košarkaški klub Partizan, Nikola Peković, kum Duška Šarića i Neša Roming. Znači ta dva imena, Neša Roming i Sava Terzić, sa svima povezani u svakom kriminalu. I na američkoj listi. I ne mogu se oni izvući. Znači, to im je omča oko vrata i to im je taj tek koji ih vuče na dno reke. Znači, to je kraj za sve njih. I oni iz ovog kriminala neće moći da se ispetljaju. Pazite, zato imate Željka Mitrovića, koji pušta, kaže, eto, Đilas je realnost Srbije, treba spustiti tenziju u društvu. Koje tenzije, ljudi? Jel pravi Đilas tenzije? Ne pravi. Opozicija ne pravi nikakve tenzije. Sve je savršeno. Vučić je predsjednik, sve je u redu. Vučić ne pravi tenzije. Znači, oni nemaju nikakvih tenzija, nego veštački stvaraju frku da pokriju tenziju koju imaju. Jedina je tenzija koju imaju su stranci. I oni jedini im prave problem i prave im frku. I pazite šta je, mislim, apsurdno. Oni su zajedno do grla u tom kriminalu. A Vučić sad pokušava da nekome preda vlast, da se izvuče iz svega toga, ali to tako neće ići. Drugo, Đilas Dragan, da mu je rođeni brat. Znači, on ne može da mu da nikakve garancije. Niti može da utiče na to. I na prvoj krivini će i on će ga sigurno prodati, drugo baš ga briga. Ima strance koji će da mu narede, ne može ga sačuvati, ne može ga spasti. Znači, to je ključno. Nego mi kao narod da vidimo. Da li mi hoćemo da podvučemo crtu, da se obračunamo, da vratimo ono što su oni oteli od nas ili prosto smo digli ruke od života i ne želimo ničemu da se nadamo. Dajte onda bolje da prodamo Srbiju i da bežimo. To stalno ističem. Znači, nema više političkih stranaka. To su sve foleri, ne interesuju nas. Dajte imena i prezimena. Znači, nikakve organizacije, ime, prezime, druže, ko si ti i šta ti znaš da radiš. I da li to možeš da garantuješ pod puno moralno materijalnom krivičnom odgovornošću. Da li mi možemo se skupimo oko najmanjeg zajedničkog imenitelja. Izmena Ustava da izjava bude obavezna. I izmena potrebnih zakona. Jer svako od nas, da li je za neku političku opciju, da li ima bilo kakav politički stav ili je potpuno političan, hoće bre garanciju, hoće mogućnost da utiče i hoće da se baš ta politika sprovodi. I mi kao građani svaki dan potpisujemo izjave garancije. I ti političari potpisuju izjave i garancije i drugim političarima, i tajnim službama, i tajkunima, i međunarodnim korporacijama. Moraju da se obavežu bre i narodu. Samo da po Ustavu i zakonu to što se obavežu narodu ima najjaču pravnu snagu. Znači, to je osnova svega. I da se očisti ovo pravosuđe. Jer s ovim sustavom i tužilaštvom nemamo čemu da se nadamo. I da se izvrši kompletna revizija i popis državne imovine i svih obaveza koje imamo. Znači, da ne nestane dokumentacija, da znamo šta smo dužni, po kom ugovoru smo dužni, ko je zaključio taj ugovor, ko su ugovorne strane. Da vidimo šta imamo od imovine i šta smo nekad imali i kad smo to otuđili, kome i pod kojim uslovima. I da se pripreme fer i pošteni izbori godinu i po dana koliko nam treba, da taj posao završimo i posle toga možemo da imamo normalnu državu i normalne izborne uslove. Ako to ne možemo da se okupimo, piši propalo ovako, da nas zamlaćuju te Kurton koalicije u Beogradu, te ponovljeni izbori, te zajedno Vučić i Đilas, koga više boli uvo za to, ljudi. Znači, skupimo se, dogovorimo se i rešimo ih i ometlamo. Znači, ne trebaju nam ni izbori za to. Dođemo, kažemo, tog dana dolazimo i rešamo. Narod, brate, više ovo ne može da trpi, nestaćemo.
Znači, ovo je egzistencijalno i krucijalno pitanje. Da mi puštamo ovako i gledamo njihov kriminal i kao da gledamo Farmu ili Zadrugu, pa onda mi nismo za bolje. Onda i treba da završimo u kobasicama. Ako kao narod nismo u stanju da se za sopstveni život izborimo. Ipak je nas mnogo više. Znači, njih par desetina hiljada i još možda 200.000 kad saberete familije i one koji ih obslužuju i čuvaju taj sistem. A nas ovamo 6 miliona. Pa šta mislite, ko može da pobedi u tom obračunu? Isključivo zavisi od onoga što mi budemo hteli i želeli. Ja znam da na političkoj sceni nema nikoga ko ovo hoće, zato što su oni deo tog drugog sistema. Znači, ali ako oni neće, pa nemojte njih da čekamo. I nemojte ljudi da nas zamlaćuju i zavlače. Znači, svako ko ima potrebu da nešto priča na YouTube-u, da mlati gluposti, da se reklamira, ne znam, izmišlja neke priče. Pa, druže, što imaš potrebu da nastupaš? Jer ti nešto možeš da uradiš. Jel hoćeš da posvetiš godinu dana svog života da se sredi stanje u Srbiji? Nećeš, ne znaš ništa, nemoj da pričaš. Nemoj da organizuješ ništa, čoveče, nemoj da se petljaš, jer si onda deo ovog sistema. I da jednom razdvojimo žito od kukolja, zna se i da završimo sa njima. Sve ostalo će biti po nas mnogo gore. Po njih je svakako već završeno kako će da prođu. Ali po nas kao narod će biti mnogo gore. Do sljedeće emisije, prijatno.